kako si, i četku za WC kad idete da kenjate, da očistite. Si dobro, kako si? Dobro, gde je Miljana? Ćao, šta radite? Falio sam te juče. Jesi? Šta si rekao? Jesam, man. Još dobro sam bezobrazno. Dajte mi Miljanu! Miljana! Stigla džehva, ajmo vođa! Ajmo! Guten Tag! Ja, das ist gut! Du bist schon! Du bist ein Dudur! Arbeit, Arbeit, Arbeit! Ti što radim ja sa ovom ženom? Ništa, ideš s njom, šetaš. Boki, aj kod mene, Boki! Evo, Miljanice, hitro, hitro! Ostavim se. Evo, jednu da uzmem. Šta ti krivo što ti šla? Što nije sela pored tebe? Nemoj sad odnos njom seti, zajebavati se i pričati, pa šta ti je? Aj, bro, ovo, atomska bomba. Kako možda jedeš ovako prljavstvo? Evo, gotovo, da doručkujem, pa ću da završim. Ovo je očišćeno. Jao, gospodi Bože, dobar dan. Šta radiš? Šta ono džubre tamo? Majke mi, pa strašno. Opa, je to da nas biješ ili da čistite? Dvorište je lepo da mi očistite. Neću da vidim ni jedan čik. Dobar dan. Ja dolazim vamo samo da rešim unutrašnje probleme. Dobro, može. Pozdrav iz unutrašnjosti, znači. Dobar dan. Kako si? Jesi mi dobar? Jesi, ja je vas kad vidim. Evo me feca. Ja znam da nećem potrebno. Stvarno? A ova prljavština, kako je potrebno? Gdje je Goca? Dokle je Goca da mene to interesuje? Kako te ne interesuje? Pa interesuje me, zato i kažem, pa dokle samo mene to da interesuje? Gledaj, ovdje ste lomili ovaj stiropor. Znam, leže tu ove zvezde i kidaju. Ko je čupo to? Eto, dobila si zaduženje i to baš u nedelju 8. marta. Šta? Vidi Zolander šta ti naručio. Lažeš. Majke mi ti kažem, i ovu četkicu. Majke ti to ono ručio. Dobre. Kaže, aj za kunice. Evo ti ga ti kažem. Kaže, za crvenu lepo da vuče na radost. Ali to za apartman? Ne. Znači, ne računa se, to nije moje. Pa, za tvoju kuću, bre. Izviniš da sam u pijami, moram da čistim Goco u apartmanu. Sam juče napravila haos. Doći će mi majka, napravit će haos. Moram da čistim apartman, moram da čistim hotel. Htela sam da budem opuštena i spada da nemam poštovanja prema tebe, nije tako. Ne, sve u redu. Kupovina jutros, kuće je haos. Zašto ove džak ne izbacite? Kuće je katastrofa, Goco. Evo, da nije ove devojčice jadne. Hotel. Nikad ne bi kuća bila. Zdravo, Šermen. Jedino ona radi. Evo, ona je sredila kuhinju i nećeš ništa. Više, ponekad, još dva puta kuhinju i to je to. Nećeš ti da ideš ovom stoku, nek radi i drugi. Dobro. Goco, ja odmah da ti kažem samo. Ovo sam obećao, sve očišćeno, a sad ne mogu ja svaki dan da čistim. Ovo sam sve glamco. Ovo smo Šarmen i ja htjeli zajedno i nismo, ali ovo ćemo dobiti. Izvolite, gospodine Marinkoviću. Pare. Ovo je za vas za 9. mart. A ko koristi? Da. To ove žene. To ste vi naručili, muškarci za žene. Da, da. Ja znači, skupo po 500 dinara i da je metu. Kako pare je bilo, problem je uvijek imam po jedno 10-15 hiljada u šteku. Goco, oni ne puštaju vodu, a kamoli da prostiš da ribu u šolju. Ovo će da ostane ovako i sledeće nedelje kada ćeš neupotrebljivo. Gordana, to ćeš meni da daš, to ide u moj donji WC. Dođi, pošto je dole čist i uvek i nema to i treba. I tačno, i čisti, nebitno koje vođe u sebe. Evo, matora za 8. mart. A što je prljavo da vraciš ovaj koncert? E, Miljana, ja to ne radim. Srećan 8. mart. Hvala, Miljana, da smo žive i zdrave još 100 godina. Mogla da mi rišaš, da. Hvala. Vidi, Gordana, pa nema boljeg pokrova šta mi vođa pokrovija. Goce, kuće je katastrofa, gledaj ispod. Gledaj, svuda. Pogledaj ispod stola. Gledaj pušionu. To će Ivan Marinković. To ćeš ti da čistiš, ti najviše pušiš. Ja hotel i apartman. Ne, sad muškarci ove nedelje. Da, 8. mart je sutra. Da, poštedit ćete ženice. Šta je ovo ovde? Baci to. Goce, džubre na svakom ćošku. Da poletim sa ovom metlom. To su toliko prljave. Fuj. Poje ovo. Pa bacim kevka džak, bre, ako si pojao, bre. Fuj. Fuj. Nemoj, Goco, ti da vadiš ništa. Čekako, ne vadi... Kao gospođa, uživaj. Ošto je smrdi toko tvor, bre. Fuj. Čiji je to? Čivaj pasulj, Ivane. Čivaj pasulj. Od kada ovaj pasulj? Od nedelja. Molim? Od nedelja. Moj. Tvoj? Dobar? Da. Što misliš u frižde? Ne, to sam spremio da bacim. Pa što ga nisi bacio? Šta si počistio? Dve fioke? Morao sam da se jebem i da pušim kurac ko ti.
Pa voleo bi ti, ali ne možeš. A ovo? Ovo čije? Ni da, nema i Jelena, ne možeš ni da vodiš ljubav, ni da... Ono, ja zato kuva pazu, ti se jebeš i pušiš. Pa da Jelena tu ti bi isto, ona bi isto to radila. A ne bi stavio sliku Marini. Zdravo. Ja, vidim, kakav prostak. Ajde, brzo da očistite ovaj sto. Dođi sobu da vidiš goca. Evo šran čisti sobu. Ovako me... Sve meni ostavi metlu, nećeš ti da čistiš sobu. Ostavi si ne ti to. Nećeš ti, ne moraš. Ostavi to. Ne moraš. Petrući, kako se... Evo, Miljana, popuj. Mala, ajde očisti odmah sto, ja neću ovakav sto da... To su stoke. Stoke, pred svakoj emisiji voditelj se masti ovde. Ja dođem u bademantil. Ja sad nisam ni jela još uvijek. Isprilam se u masti. Šta je ovo, bre? Čekaj, ja nisam ni doručak. Što nisi? A zato što je ovakav stok. Izvini, Marko. Izvini, Marko. Nisam videla da jedete. Ajde da mi očistite brzo ovaj sto, da bude lepo. Gad imam sad sastanak. Da drži da bude. E, sad nek sede na ovo. A ne ovaj svinjac ovako. Nek sede na to. Pošto sto ne sede za stolom, evo nek sede sad nova. Katastrofa. Moraće da očiste da bi seli. Da, čekaj, daj uzmemo metlu. Ne, lepo da ste mi očistili, neću sastanak da držim ovaj prljavi. Ne, namjerno sam god se ovo uradila, mora da očiste da bi seli, a na stolu im ne smeta. Ti nećeš ništa. Ti kad možeš kuhinju još dva puta ove nedelje i to je to. Nećeš ništa, muškarci rade ove nedelje. Nećeš ništa. Muškarci, kako se ona da počne? Ona nije pogaštena, lepo metlo mi stavi mi pored glave. David Dragović je radio, Lazar onaj kako se zove. Da, ove nedelje rade muškarci. Daj Marku. Marku, izvoli. Završi. Jede. Kad jede. Sećaš se David Dragović kako čistio? Da, kako nije, bre? Kuhinju i sve. Lazar Jeremić. Da. Znaju sve, znam ja sve koga ću dobiti. Sve pa radit sam ide na cigaretu, da odvori. Sa muškaricama sam u boljim odnosima nego sa ženama. Ima tu par žena, Šarmen. Evo, ova mala. To ostavim. Borila sam za ovaj krevet. I džube ispred kreveta. A borila si i rukama i nogama. Dođe dušica. Kaže, molim vas sklonite ovo, bar da mogu, kaže, sramota. Džube ispred žena. Strašno, bre. Gle, strašno. Od čokolade, vidi. Gle, i sad ja treba da uzmem, pogledaj, da. I ovo da uradim. Jel jela čokoladu? Pa si jela, pa baci u kantu za džubre. Šta je evo, ovo? Evo, džak, gledaj, cipala. Ja bi ovo uzela. Ničije, nije na sredinu. Kanta! Kanta! Da. Gledaj, jedna cipela tamo, jedna štikla ovamo. Šta je ovo? Jeste videli, Džekvo, što je onaj htio da me ubode viljuškom? Što si se lepo ofarbao. Hvala. Baš si sada ono... Treba još jedan prelit. Nisam kojeg na moju voju. Lepo ti stoji, da ti kažem. Plavo, a? Kako nisi nikad slika? Bila plavuša? Nikad. Prelepo. Ja se lepše slikam ovako ili brown? Pa lepo ti za promenu. Ovo je sad u skladu sa ovim vremenom. Pa neću više. A ja sam ti lepo ovako, čudna sam ti. Ne, nisi, mlađa si došla. Mlađa? Aha. Sad ću te da dohradim kosu. Ne znam više šta ću sama sa sobom, malo sam upuzdanje da dignem. Šta se bojiš, o čemu? Da ne gorim više ovo. Nemoj da goriš kosu. Onda uradim na dogradnju, pa onda lepo oknice, pa lepo pravo. Kaži. Ove džakove ovde su moji, treba da uzmem sve s polica, da sklonim i da sredim. To ću u sredu kad bude bio radio, da sve složim. Dobro. Jer sam nešto sam planirala, pa mi nije uspalo. Srediću ja. Čije je? A ovo ovde je... Ova nedelja muškarci lepo... Ovo ne znam, ovo je nešto za bacanje, a ovo je neči džak, ja mislim da je Ani. Jedna štikla tu, jedna štikla ovde. Da. Evo, pa da, to vidi. Šutiraju ljudi. Vidi? Naravno. Čarapa, jedno ovo, jedno ovo. Dođi da vidiš hotel, hodnik. Pušiona, pikavci, kod, znaš gde je onaj lift? Da. Gde je frizer? Kako to ovi što idu kod frizera? Svi koji idu kod frizera, dođi da vidiš. Kako ćeš da ideš uopšte tamo? Ja jednom otišla kod frizera, oni ja pitam, može ovde da se puši? Može, može. Pa može da, puši, ko ti brani, ali da. Gde će baciš čik? Pa ne bacaju tamo gde hoće. Ispod trema haos. Sad će ove nedelje muškarci da lepo pogledi sve. Pogledi WC. Marko, očisti ovaj stosine. Hoće, Marko. Iz poštovanja i prema meni i nije u teško, Marko. Da održimo sastanak, ali vi čistite to sve preko WC. Nedelje. Šta je ovo? Čiji je ovaj džak ovde? Molim? Možda pripremila da pere. Evo, je... ko je jeo i ovo tako ostali? Ja sam izbacila sve, a, zato da, što mora da očiste da bi seli na klupu. Jest. Ana, stojimo ova se da ne smeta. Ova metla samo za suvo, nemoj da ste ju uneli slučajno ovde. Pa to ti priča. Umesto crni džak da se staje pogled, gde se bacio? Ja sto puta kažem. Ne bi mogla da živim ovde, da mi daju milijarde. A svaki put kažem. Milijarde da mi daju, ne bi mogla da uđem ovde, da se okupam i da živim ovde. Milijarde da mi daju. Gled. Nemoj da pipaš to, da se zraziš. Gled. Pogled dole.
Jedino ste ti i Teodora radili za drugu, jedan i ja ponekad da vam pomognem, niko. Yes. Ali uvijek je Gans kuća bila. Da. Sjećam se, ti dođeš sa žurke, ribaš, pred žurku ribaš. Teodora isto, kad je kažeš kakvo sunčanje, zato je uspela u životu. Taj WC. Navadili su se sad da ribamo oba. Čite krpe tu tolke? Navadili su se da ribamo, znači, samo dole ću da ribam. Dobre, ti ribaš WC, oni odu tamo i ukenjaju ti. Sve. Razvale me, a sve rukama gole. Nije mi teško. Nisam zaborala sam rukama. Dođi god sa životom da vidiš. A toliko su bezobrazni. Evo, ove cigarete. Ko je ovo kutije? Vidiš? Još, gledi, gledi ovo. Niko neće... Znači, ne otiče voda, puni se ona. Ja ovako gumom dolje. Čiste, bre, na što je vole? Evo, malo pre sam uložak naša. Evo te, kupaš se, teško ti da metar baciš uložak, nego baciš, ostaviš u tuš kabinu. Pa teško. U tuš kabinu? Tuš kabinu. Pogari, god ste skidali šminku, pogari. Ovdje se ogledalom, pogledaj maramice gde si. Ne, Gordana, stvarno, meni nije teško da ribam i ovaj WC, ali za koga da ribam, brate? Da ribaju, bre, ko se kupa, ko pere. Znaš, bezobrazni su, navikli su se sada, meni ne, ti trebaš da uzmeš domestos, očistiš kadu, kad si se piški kake, očistiš šolju, onda za sobom i to je to. Kriju drapaju, a vidim, niko ni ne pije ništa, bre. Mogu ja? Šta trpaju one grabe? Srećan rođendan tati od Marka Markovića, čika Željku. Da ste živi i zdravi 100 godina i sve želje da vam se ispune. I u lajvu ćemo da čestitamo, ne brini, da ću ti reći. Ove nedelje... Što vas pakuju tako to? Ta kutija treba ispred kapije. To sam ti stavila. Da, slobodno. Gde, šta je ovo? B kompleks. A gde je taj kar B3? Evo ga, stavih. Stavih. Gdje imaš ovdje koje se i ne kupaju, nego za live samo što lepo metlu dvorište, lepo da očistite ovo ciglice, da izgrebu ovu travu. Neću da vidim jedan čik. Teta Goca, imaš koje se i ne kupaju. Ne, operalo zube, samo staveš minku i obuku se. Majke mi, smrdim da ti ne kažem šta. Da se narodu skadi. I ona stvari i sve. Kunem ti se. Ne operalo zube, stave karmin. Stave 3 kila pudra i misle da su lepe. Sve ovo lepo će da očiste. Pogledaj ovo ovde. Sa tom oštrom metlom. Pogledaj ova dva džaka ovde. Čije su ti džakovi? To su vrlovatno i spava džubre. Čije to? Mora spava džubre. Šta? Mora spava džubre. Čije tu džubre? To džubre ili šta? Redle, daj jednu cigaru da pušim. Sve ćete to sad lepo da pokupite u kesu. Dođi da vidiš ispod rema. Sa onom oštrom metlom. Hoćeš da vidiš moj reon, četiri ova... Vidite ovo. A tu kesa. Znači, samo uzmeš, baciš. Evo lopatica. Ma ima sve gotovo, žele da pričaš. Sad ću da ti pokažem reon koji smo ja, Marko i Bora očistili. To treba da se sija, ne sme ni jedan čik da bude u ovoj travi. Ej, ispoštovat će me muškarci. Slušaj, kunem ti se kesu sam stavio na ruku, jedan pa jedan sam skupljao. Evo sad ima oštre metra. Ne tu, ne tu, evo tamo, četiri ona, pogledaj, molim te, kunem ti se. Ali ove nedelje žene ne rade. Proleće ide, sad će bude lepo, pa će se sunčati. Imate kući bazene isto? Zamisli, ležim. Nemamo. Imate? Nemamo. Imate? Ja nemam. Ja nemam bazen i zato sam srećna što mi ovde bazen. Pa daj onda malo oko bazene. Šta ti radiš? Dobro, tebe noga boli, ajde, još ti na poštedi. Jeste, da. Ali ove nedelje su žene poštedine. Da, znači, čistite lepo da bude. A što ga noga boli, nego ga duša boli, neće ga Maja Marinković. Ma popušiš ga, Miljana. Hvala, hvala, gospodine. Nemoj za 8. mart. Ne znam što to nogu hoće. Kako ja, gospodine, izvučem ono što zapravo vi jeste. Sve dvorište lepo da očiste. Vaše sam ogledala. Sad za 8. mart. Sve lepo, radna akcija. E, sad ćete lepo radnu akciju, muškarci. Gledaj ovo ovde. Lepo radna akcija, donela sam ono u štrumetlu. Sve lepo dvorište da počistite. Ovo, sve to si izbacio. To je hrana, god se sad smo kupili. Hoćeš se zaslati malo? Ne mogu, hvala. Jedna kockica plazi. Sve muškarci, gledaj. Ne, ne, neću, neću. Čuvaj, daj Miljani. Od njoj ne treba. Neću da ti... Ja sam smršala da te goća. Jesi, lepo si smršala. Ona dobije slanu. Krenula si. Uđi sekund sam u apartman da vidiš nešto. Samo što dokreneš. Uđi u apartman da vidiš. Evo. Jedan dan, juče sam bila vođa. Sve je blistalo. Jedan dan sam zapustila. Jednu noć za šminku. Nisam stigla od 10. počela live. Lijepo ti je, čisto ti je. Već sam, pogledaj. Već je haos. Malo nije strašno. Čim se zapusti, već je haos. Jel vidiš? A spavaš ti tu? Ne, u hotelu. Vidi haline ovde, vidi gaće, vidi ovo. Čim se zapusti, 6 sati.
kad se ne počistim. Moram ovo sve da sredim, majka će da mi dođe, moram WC. Kad će ti dođe mama? Svakog sata je očekujem. Moram WC da sredim, to sam sve sinoć napravila, i mašinu da uključim, i ovo đubre da izbacim, i sve. Lepo ti je. I da počistim hotel, i dosta od mene. Da. Ali to mora za lander. Ma, gde će on? To je isto kao da kažeš... Pa mora sad da je nedelja. Da, pa ja bi će... A, ti im kaže da će kontarima da bude. Da, možda mi ti kaže. Da imaš inir i da ti je javljena. Ona nedelja muškarci. Ali ti kaže da za preti kaznama. Ne za banci. Honorarima. Ovo je sve čisto, gledajte, verovatno matora. Sve dvorište da počiste, ma matora to čisti. Da, ovo je uljudno. Lepo da čisto dvorište, bre. Kako ja volim da mi čisto dvorište. Pa ja bi to... I moja majka. I svaka ruža i lepo, i ščupana travica i... Gledajte, ovaj korov. To sat vremena posla svaki. Ali da hoće god sa svaku po 10 minuta. Pa sat vremena svi da se kad udri, udri gore, udri dole. Ciganska mala, gle. Nemate žice negde tamo u onog ekonomskog? Ima jedna, da ne znam. Pa što li tamo širi? Što širi ovde? Otkud znam. Svašta. I našto to liče, snima se umjesto da sednemo na klubicu. Gle mandarina. Vreme se prolepšalo. To sve lepo da očistite, vidi. Sve to, gle, mandarina. Gosta, nemoj da očistite, neću, hoću hotel i apartman. Ne ti, bre. I hotel ću da održavam cijela nedelja. Da. Ko ti bio? Neću da idem sa stokom. Ko je bio? Da ti rekao neko hvala što si čistila cijela sezona i ti te odobre. Dobro, ja nikad te nisam ni čistila za hvala. Ja ne mogu da živim u Štroki i Prljavštini. Znamo, ne možeš da sa svima da ideš. Ja ne mogu. Mene to nervi. Ne možeš da sa svima da ideš. To ja popizdim. Ajmo! Čekajte tamo! Ajde da žive pet ljubi. Žurka večeras, tu treba neko da sedne. Narod treba da gleda ovo đubre, smeće. Ajmo! Mi smo ličenje kakve ne treba biti. Tako zato nas ljudi gledaju. Jel da, najgori? I svaka majka kaže da je tako, nemoj da budeš kao ovaj. Evo, rekla sam prošli put da baci ovo car. Neha bi uspala, car Jaliks. Jaoj, caki, caki, jesam ti rekla prošli put da baciš ovo đubre? Pa što nisi? Bacio sam, ali opet je to novo. Sve to ste napravili? Da, pa odavno smo bacali ruke. Reha mi je čist. Da, to on vodi računa i njegova želika. Bacit ću ja sad. Hajde. Boca, opet mi nije dobro. Vidi, boli me ovdje u prsima, kad se zakašljam, boli u leđima. A piješ onaj herbiko? Ne. Pa što ne piješ? Kad se zakašljam, me boli u leđima, boli... Pa pi herbiko, gde ti je siru? Ruke. Dobijete! Svaki crven si u fenci. Jel' ja sam stvarno? Kunim ti se obrazi, da. Jel' sam crven? Jes. Od crven si što si spavao? Gdje sam spavao, sad sam bio prodanice. Nije dobro, pa sam legao. Kako si nije? Nije mi stvarno dobro, majko. To vidi. Cara, pare ti se ovdje vidu, uzet ćete neko pare. Sad ću osklonim ja. Malo si vrućkas, ne znam da li... Sredit ću mu ja ovo ispred. Ajde da vidiš izolaciju. Ajde. Goco, sredit ću mu ja ovo ispred. Ajde, ponesi ovo da se opere. Ovo lepo bojane danas. Ova nedelja je dan žena. Znači, sve morate ovo da počistite. Odneću ja to sve i počistit ću. Znači, sve lepo da si uzao, da vidim da li znaš sve lepo da uradiš. Pa znam, nisam rekao. Ovde su Maje bila, ali izolacija je čista, ja sam je čista. Pošto ja svake nedelje ovo kažem ovde, ko je ovde spavao i tu jede i tu baca? Ko je spavao sa? Ko je bio od ovaj? Pa, bili su potrčici... Bio je Marko, Renka i... I Maja. Nije Maja. Maja je čisto, vidi. Nije radila, nije ni spavala ona tu. Ja sam čistila izolaciju dan pred, jer sam spavala tu sa Zorom, sad je Maja počistila. Šta radiš? Pa hajde, ustaj. Nemaš još malo, bre. Sad po džepu. Sluša šta car priča, samo pustila palačinku. Ko je sada ovaj potrčko? Potrčko, bila li Maja? Slušaj me, Bojane! Znači, jedna lepa radna akcija. Oću sledeći put ga dođem. Majke mi vam kažem da će da popiznim, sve ću da bacim u jezero. Ovo sve, ovu maršutu da si mi očistio lepo. Donela sam oštru metlu. Ove metle mekane idu za kuću. Oštra metla ide za dvorište. Mada i ova lepo oštra da ti kažem. Lepo uzmeš, bre. Pa šta je to problem, bre? Nije problem, ja sam čistio. Kuća da bude, bre. 20 minuta posle. Ma idi, bre. Izbaciš negativnu energiju. Ispred kuće sam bio očistio. I opet pikavci, razumeš? Ovo je od prošli put. Evo, ovo sve. Razumeš? Uzet ću džak. Sad ćemo da se dogovaramo na sastanku ko će da radi šta i kako. Gledaj ovo. Ja ću da uzem džak. Jedan. Vidiš ovo. Crni džak. Ovo sveće lepo zakopaš ga ovde. Namestiš, podbaciš lepo.
Razumeš? Namestiš kamenje oko njega. Gledaj kako lepo. Gledaj ovo. Evo. Evo, ovo je... To je sinoć. Gospođica, ajde. Sad je ovaj 8. mart, pa ne može. Razumeš? To je sinoć. 8. mart je jedan dan, goce. I ko svaki dan je 8. mart. Dobro, ova nedelja je čitava njihova nedelja. Evo ovako, lepo uzmeš. Boro! Dođi. Jel ćemo da idemo dalje ili nećemo više? I on i ja ćemo da... Koji Bora? Pa Bora, mali. Dođi vamo da se dogovorimo. Ovaj novi što je ušao. Da. Dođi. Pa dođi! Dođi vamo, bre! Sa mnom, brate. Evo, vidiš, lepo ove čikove.